Evo, after party i skidao. E sad, možeš li da izdvojiš nekoga sa tim ti možda najdraža saradnje, neku glavu sa scene koju najviše voliš, gotiviš, ciniš, preferiraš odgovarati? O, možeš i sa strane ako te radiš, što se mene tiče. Mislim ono... Pa nekoga koga ono? Pa sam bilo sa saradnje i sa rapom van Srbije, zato pitam, ali ono pitaš me za sve... Pričam globalno. Ono što tebi k srcu leže najviše, ko ti srcu leže najviše? Pa evo, ti se postaviš polu pitanje i kao Bana ti smisli ostatak pitanja i odgovori to volje, brate. Ajde, se tako igramo, brate. Zato mi je trebao ovakav gost ljudi da on meni žeks, brate, šta ja ne trebam da radim. Moje pitanje je koga najviše gotiviš, preferiraš, voliš sa scene. Koja god to scena bila domaća ili strana? Koje je to ime? Koje mi je najgotivnije saradnje? Pajica domaće scene bi verovatno rekao Mikri Mausa, kad bi gledao kao celokupno sve. Mislim, Kanđija, definitivno. S njim je najzabavnije bilo. Pa to, upravo to, ko ti izbuka iz tebe najviše. Donji čovjek je fenomenalan. Senzacionalan, što bi se rekao. Dobro, realno, šta ti je padalo na pamet sada? Evo, recimo, pazi, i sa Viklerom sam imao isto dosta gotivnu saradnju. Mislim, ja sam se pojavio na prvom Bad Copy albumu zato što me je Vikler zvao. Da. Jasno, iako sam se u tom periodu više družio sa Ajsom i Timbatom. Eto, recimo, kad je Vikler ispao dobar čovjek, stvarno ispao dosta puta, tako brat, da gotivim. Brate, ne, prema meni je uvijek on bio okej, brate, nikad ja nisam imao neki problem s njim. A u suštini jesi imao probleme ti neka, pošto ovako generalno sad i u priči sa tobom vidim da bi teško mogla neki problem ja da imam s tobom. Mislim da bi mi iskulira lagano. Ti bi mogla lako da imaš problem sa mnom. Zašto to tako sad prema meni? Pa napravila si mi zicu, šta ti kažem. Dobro, neka sam. Uglavnom ili generalno? Ne, generalno tvoje funkcionisanje na sebi. Nemam mnogo problema sa kolegama. Naravno, uvijek tu i tamo se pojavi neki idiot, ali znaš, nismo svi dobri. Ja sam iz Lagune, mene to ne zanima, znaš, ne čujem to od Lagune. Sve svemu kako je vrijeme prolazilo, kako reaguješ ti na svoju publiku, kako reaguješ na ljudi koji te gotive? Da li ti se dešavaju te neke gotivne stvari, brate, sa ljudima koji gotive onaj pečat koji si ti nam ostavio, reprezent nečega svoga? Pa pazi, iskreno oduševim se svaki put kad mi neko to kaže, brate. Kao ja, brate, ti si ostavio trag na mjesec za novi. Stvarno. Ćao. Ne mogu ljudi najeti, ali stvarno jeste. Dobro, baš zbog ovoga. Pa bude mi drago, kako ti ne bude drago, bude mi drago, brate. Naravno, volim da mi kažeš, znaš, ono lipo, i tu ti to. A trag koji si ti ostavio na mene jesi preko jedne tvoje pjesme, koja je my all time favorite, što se ovog čovjeka tiče, a to je Loš. Majko, I love you. Možemo na tu pjesmu sad odmah. Reality check 3000. Pađi sad. 7 je ujutru, samo što sam skunto. Kad upade mi keva da usisava mi busov. I straumiran se budi i zna kog sam usno. Kažem kevo brate, da li si ti brzo? Ćale mi preti da prijavit će me muri. Za kurve maloletnice i naravno džigili. Spektor mi na gajbi, a ja buksnu varim. Da, nema zike, ja bi bio samo džanki. I jest da nisam crnac, al sam zato crna ovca. Gajbi bivam prozivan na kontu novca. Ja tu nešto tripujem, gistro da sam besan. U sebi se mislim, koliko ovo nije gangsta. Isfuravam sa gajbe, izlazim na ulicu. Idem lagano, šimpu inda ludnicu. Prolazu se okrećem za nikad boljom punom. I onda prolim da sam ugazio u klubo. Jer jebeno sam loš, plus me bije maler. Jebeno sam loš, ne drži me granje. Jebeno sam loš, underdog za uvek. Toliko brate loš, zajebi sve što čuješ. Jebeno loš, svima idem na nerve. Jebeno loš, bolidi čaju da sam tenkre. Ja nisam onaj ortak, koga i šta hoće. Da nemam lošu sreću, ne bi imao sreću uopšte. Sad sam na streetu, tu je druga priča. Kad sam na streetu, tripujem da sam bitan. Radim rap sranje, na majku jebe mame. I tripujem kad riknem, da će da me pamte. A život MC-a, uopšte mi ne prija. Mislim, cool je to zezanje, val te je breta kinta. Izdavači mutavi, žale se na pirate. Dođe mi da zovem ortake, da ih izmlate. Čola puni marakanu, ja ni malu salu. Najmanje kluba i malo mi je truba. Jer ovo je pravi rap koji retko ko sluša. Ovo nećeš čuti u toku porodičnog ručka. Ja samo pričam istinu, istina je ružna.
istina boli, pa je malo ko voli. Jako ovo ne radim, ja ne postojim, ali jebeno sam loš i to me malo koči. Jebeno sam loš, plus me bije maler. Jebeno sam loš, ne drži me granje. Jebeno sam loš, underdog za uvek. Toko brate loš, zajebi sve što čuješ. Jebeno loš, svima idem na nerve. Jebeno loš, bolidi čaju da sam tenkre. Ja nisam onaj ortak, koga i šta voće. Da nemam lošu sreću, ne bi imao sreću uopšte. Jebeno sam loš, plus me bije maler. Jebeno sam loš, ne drži me granje. Jebeno sam loš, underdog za uvek. Toko brate loš, zajebi sve što čuješ. Jebeno loš, svima idem na nerve. Jebeno loš, bolidi čaju da sam tenkre. Ja nisam onaj ortak, koga i šta voće. Da nemam lošu sreću, ne bi imao sreću uopšte. First things first, man, you fucking with the worst. Jebeno sam loš. First things first, man. Underdog za uvek. Toko brate loš. First things first, man, you fucking with the worst. Da li si ti preso? First things first, man, you fucking with the worst. Radim rap sranje, na majku jebe mame. Yes, this is my jam, bitches. Evo nas, vratili smo se. Sada sam nešto razmišljala o tom tvrdom rapu. Šta misliš, ili ga ima još uvijek, da li ima nade? Neki čak kažu da će Boom Bap da se vrati, kao nekada. Ko nam reče to, Jackson nam reče kad je gostao, ali Cobi kaže da će Boom Bap da se vrati. Pa šta misliš? Neki od tih ljudi su isto rekli da će trap da ugine kao dubstep, pa evo ga i dalje je tu. I dalje fleksuje, da. Znaš, ono, to su samo ono predviđenja, vreme će pokazati. Ja mislim da se Boom Bap nikad neće vratiti u tom smislu u kom pričaju da će se vratiti. Ja mislim da će zauvek ostati prisutan, ali može kao neka sporednija stvar. Naprimjer, kao recimo neka vrsta novog džeza. Naprimjer, džez. Džez je ona stara muzika, najcenjenija muzika posle klasične muzike, ali ti ne vidiš nešto jazz u medijima, da ga vrte ono nove na radiju. Naravno, postoji. Ko će ga naći lako. Ono, postoji, tu je. Ali samo to određeni krugovi ljudi prate i tako će biti, ja mislim da će tako biti i sa Boom Bap. Prije nego što malo porazgovaramo o tvom novom, možda novom zvuku i novom albumu, možda starom, ne znam. Što se zvuka tiče, pitaću te, ali definitivno album novi. Kreće, ali prije toga da čujemo našu Marinu. Marina je bila u Muzeju savremene, na Dedinju. Da vidimo što je ona to nama pripremila tamo, šta je činjela. Mare, dobro bi ona i ođe legla s nama da će kulaž, ali dobro, tamo si, na terenu si, da vidimo šta si odradila danas. Dobar dan, dragi gledalci. Kao što imate prilike, dakle, da vidite, vremenski uslovi i vremenske prilike su jako čudni. Dakle, čas je sunce, čas je kiša, pitaj Boga, možda nam se dogodi i sneg. I tako da, onako, prilično smo svi, malo slobodno mogu da kažem, ludi i luckasti. E sad, šta ja radim u ovakvim trenucima, kada ne znam ni da li će biti sunčano, da li će biti kišovito, ja odlučim da, dakle, posetim neku lepu izložbu. E, ovoga puta se nalazim u Muzeju savremene umetnosti na Dedinju, gde sam odlučila da posetim izložbu koja se danas izvanično otvara, a u pitanju je izložba koja se zove Prošireno prisustvo, umetnica je Dragana Žarevac. E sada, ova izložba, krenut ću već polako da vam objašnjavam, dakle ona se sastoji od raznih materijala i fotografija i spisa i videomaterijala i svega, tako da sve to onako fino nekako spojeno, dakle u jednu celinu. I kao što možete da vidite, znači ovo vam je notacija za performans zvuka. Svašta ime, žena se bavi dakle i zvukom i slikom i raznim nekim stvarima i tu se događa svašta. Tako da, ono što bih vam toplo preporučila jeste da dođete slobodno u Muzej savremene umetnosti na Dedinju, izdvojite onako vrijeme kako biste posjetili ovu izložbu i ko zna, možda nešto i saznate, možda vam nešto dođe pa vi budete možda neki novi Tesla. Aj sad, to je baš onako teško dostići, ali opet nikad se ne zna. Evo, dakle, sad ovdje imamo i ovu jednu, kao preko celog zida, dakle, ovo je možda igra neke senke i svetla i tako dalje. Također, umetnica je prilično poznata i po performansu, to je s performansima, jer mislim da je njena karijera zapravo tako i započela. Tako da mi idemo dalje. E, sada, wow, što je ovo cool. Čas me ima.
Čas me nema. Podsjeća me na neku kinu, iako verovatno nema nikakve veze s tim. Mislim da se cijela ova soba možda nekako bavi zvukom. Sad opet kažem, to je neki moj lični doživljaj, jer vidim i neke kao naslućivanje violinskog ključa i raznih nekih stvari. Tako da, ovaj sad deo je, kao što možete da vidite, dakle, ovako, u ovim ramovima, neki trenuci. I prilično ovo zanimljivo, dosta je iskreno da vam kažem apstraktno, ali ono što je super kod umetnosti jeste da svaki čovjek može da ima svoj lični doživljaj i da neko može da vidi, dakle, šešir, a neko slona koji je pojeo zmijskog cara. Tako da, to mislim da je super. Također i sljedeći zid je u ovim, dakle, ramovima. I evo, rekla sam vam violinski ključ. Dakle, nikome neću ubediti da ovo nije violinski ključ ili varijacija na temu violinskog ključa, a ovo čak mogu da budu dva bas ključa, ko se malo razume, samo im fale one tačkice ovde, ali kao dva bas ključa koji čine neku celinu, neku muziku, nešto. I evo, idemo dalje. Jedna čudna soba se ovde nalazi, ona je skroz mračna, ja moram da uđem u sobu. Evo nas. Aha. Dakle, kao što vidite, cijela soba je, dakle, tamna, crna i tu, dakle, imamo ovaj video materijal. Pa da, znači, flauta, telo, osam prsti, osam dirki, disanje, ritam. Dakle, čitava ova priča se, u stvari, verovatno vrti, evo. Dakle, umetnica svira i flautu. Prilično je ovo lepo. Evo, mogu da kažem ovako, bravo. Super je. E sada, ono što je bitno da vam kažem jeste da, kao što ste i navikli, nikada ne posetim dakle izložbu od početka do kraja, zato što želim vas da pozovem da dođete u Muzej savremene umetnosti na Dedinju i pogledate ovu izložbu i imate svoj lični doživljaj iste, zato što je prilično apstraktna i jako zanimljiva. Tako da slobodno svratite ovde, malo da se sklonite i od kiše i od prejakog sunca i da uživate. Nadam se da vam se ovo dopalo i nadam se da ćete u narednom periodu dakle posetiti Muzej savremene umetnosti na Dedinju. Ova izložba traje do jula meseca, tako da imate i više nego dovoljno vremena da dođete i ovde pronađete neki vaš violinski ključ, neki bas ključ, možda čak odete kući posle toga i napišete neki hit. Nikad se ne zna. Veliki pozdrav od mene. Ćao, ćao! Munja hrano jako, munja, bulja, njam, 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 njam. Hvala ti, Mare, na ovom prilogu i svakako ovo gostovanje bez tebe ne bi bilo moguće, tako da hvala ti na tome. Yes! Naša Mara je aktivna kao i uvijek. Eto, otvaraju se muzeji, pozorišta. Možda bi mogli čak i neki bioskop da posjeti i tako više preferirate. Šta ti preferiraš više? Da vidimo nešto intimno o tebi, da znamo koja ti je omiljena boja. Voliš više skijanje ili plivanje? Zelena, jel? Skijanje. Čekaj. Dobro, a onda... Ajde, slobodno izvadi taj leksikon i da prođemo to, brate, do kraja. Da prođemo leksikon, ja, dobre, neću. I ostajem na muzici. Šta se dešava sad? Sada spremamo i, mislim, izbacio sam par singlova sa novog nadolazećeg albuma pod nazivom Zelena glava i magični kamičak. Sve dobro. Da, ja volim tako da imam sulude nazive albuma. Imamo, kako se, tri numere su izašle sa Ćofom i Kool-Aidom Varim, Neviđeni Chill i Hoću buku sa DJ Sunny Sunny. Pomenuli, režija rekao ovako po redu, tako da stavite mi onda odmah da varimo. Će varimo, ste mi to stavili? Ili ste mi stavili Hoću buku? Aleksa, reci mi. Onda neka ide. Biće varim. Ajde motaj. Debra, dodaj mi to sranje i pusti me da chilliram. Svet mi mnogo lepši što sam više intoksiniran. Odvaljen kriminal, para bar s debilima. Lepi masni head, bacam u pirpa od Zigija i vari. Svaki dan, vari. Kroz tuča prošao ceo jedan stan, vari. I neću stanem dok ne budem retar. Od petka do ponedeljka, od ponedeljka do petka.
24/7 na čučkan. Varim i neću stanem dok ne budem retar. Do petka, do ponedeljka, do ponedeljka, do petka. Ovde niko ne stavlja u buksnu vutre miligram. Već keca dvojku jer to je neki minimal. Sprava toliko debela da je prstom sabijam. Ekološka katastrofa koliko sam začadija. Holandsko seme, seme, srpsko pleme, pleme. Znači debre, zaobišli smo ptaršija. Ja sam ćalac koji ima zelen palac, a plava gica cima kao da sam kriminalac. Jer varim svaki, svaki dan, svaki dan. Varim kroz pluća prošao ceo jedan stan. Varim i neću stanem dok ne budem retar. Od petka do ponedeljka, od ponedeljka do petka. Varim svaki, svaki dan, svaki dan. Varim 24/7 na čučkan. Varim i neću stanem dok ne budem retar. Do petka, do ponedeljka, od ponedeljka do petka. Ja varim, ja varim, ja varim, ja varim. Volim da rolam i varim. Volim usnu da palim. Vučo manijak. Razumeš, bratić? Razumeš, bratić? 24/7 na čučkan, braći. Puste me, brate, puste su suda. Lagana čupra. Holandsko seme. Do petka, do ponedeljka.